Ja sam ti, moj Šadi, živjela među osmero djece i majka i babo, znači to je... Deset. Hvala Bogu, dvoje umri je začas. Čekaj sad. Jeste ovo. Pusti kraju. Idem ja iz drva. Pa znam ona tu. Idem ja iz drva, viče i meni ona sestra jedna starija, kaže. Mene su zvali Đulka, kaže Đulka, reko šta je, kaže umrlo jedno kukuje. Kaže Zerub, hvala, reko Allahu, pa što dreče, kaže umrlo djeta. Neće li još koje buvdo? Puno vas je. Puno osmero, ba, pa ujutru kad dođeš, pola cipele ćeš zateš, pola nećeš. Neko si redu. Gledala ga, gleda. Laga se, ja Bajramova gleda, laga pa je govori. Nađo kaže od prve. Šta ima, kako je? Sani. Šadi. Ja. Drago je. Sema mi je i rekla da dođem da pričam, da pozdravim nekog. Aha. Semka mu rekla, vidiš. Je, ja znam ja njega. Kako ćeš ga znati? Na Tarviža da to bude. Semka, dobro mi došao. Bolje vas našao. Bojro. Semka. Prezime. Mahmutović. A naš, došao sam i našao sam vas u... U Potkleću. Potkleće. Zavidović. Zavidović. Bio sam dole niže, snimao vašu Mahmutovićku, staru. Hajde Tenza sjed. Da nije. Tenza. Tenza. Tenza, bravo. Pa Tenza, pa to je sve familija. Sve to Loza, jel? Sve to Loza Mahmutović. I dugovječna kažu. Jest. Valda ću ja. Kako nam je Tenza? Pa dobro je. Evo nisam vidio ovih zadnjih par dobro mjeseci. Dobro je, znači, mislim 90. Kad sam bio 92. Kad sam bio. Pa ja. A, slika. Eto. Hajte Bujro. Evo za mama. Hajte Evo Bujro. Za mama. Hajte Bujro. Znači, hoće mi se s Mahmutovićima. Eto, Mahmutović isto. Jes, baš. Hajte Bujro. Čujem ja za port. Može. Kako ste? Dobro je, kako ste? Pa ima vas još u... Pa ima to. Šadi. To je moja jetrva. Buram sjed. A vidi okay. Ovaj, nekakav si mi drugačiji sad kad te vidim u živu. Ajde da čuje. Ovako mlad. Mlad, lijep. Mlađi je. Ja sve. Znači kamera to tamo. To kamera. A vidiš šta je zanimljivo? Što kamera tam podnadi moje sagovornika, a ja izgledam stariji. Mi smo to, hoćemo samo Šadija. Dobro. Hoćemo Šadija, Šadija. Hvala. Sve u redu, svi oni tamo. Ali mi nešto sjele tebe. Dobro, dobro, hvala vam. Tako nam je bila želja da nam dođeš. Eto, ispunila mi se želja. I jel komšo? Ovo je komšo, moj komšo Sanjić. Pozdrav nam Semku, hajdu tam i Zlatu, Dulagnu, nam bude sve ovde, doktori, sve ovde, svihu. Dobro. Sve pozdrav. Jel Mahmutović sve ovde? Ja, on je Mujkić. Mujkić. Mujkić, dobro. Mujkić. Dobro, a vi ste prezime? Mahmutović. A jeste Mahmutović? Jetrve. Pa jetrve. Jetrve. Sad mi smo 40 godina zajedno. Pa vi ste, koji sestre onda? Pa se. Pa kahva jutarnja ne može biti ona sva. Nemoguće, jel? Sve ovde. Sve ovde su jutarnje kafe. Mi se družimo. Dobro, rijetkost je jetrve da se... Pa... Imam ja, evo, iskustva, ne mogu reći da nisam se sreo, lijepog postivnog, znači, ali nije to baš toliko u toj mjeri. Da. A mi smo sestre. Ništa, aferi. Mi smo sestre. Ćete vi sjesti, ba da mi pričamo, da mi snimamo. Pa sad ćemo, mi oče nema kahvu da... Odmah! Kahva, baklava, da se malo zasla... Dočekuša. Dočekuša. Nije problem, da. Nije samo problem. Vi. Esma, uzmi. Esma. Bože, čuda, pijet je nas jetrva da smo mi skoro... Iste sve. Ozbiljno. Tako mi Boga. Volimo pričat, volimo se šalit, volimo
A smijem ja sad pitati, ima li tu s vaše strane da ste došli iz porodice gdje se tako nešto već recimo održalo, da imate braću koji imaju snahe koje se druže, ili da ste, da ste došli iz takvih porodica? Pa ja sam zastupila. Došla iz porodice ovdje u ovu porodicu kad sam imala 14 godina, ne do ti dragija, to ti je istina živa, znaš kad te neko ukrade. Znači mama, jesmo sada 50. Koga? Pa 14 plus 40, ja tako računam. Men 50 godina. A ja tako računam. Kaki? Šadi ima ona godina. Ja imam godina, to vi oboje. Dobar, znači Senka nam je 40 godina ovdje. Ona je. A ti imaš više staža onda, jel? S Mahmutovićima. 60 sigurno. Maš. Je. Pa je 60 godina. 14 godina je se udala. Ja. Evo, evo počela je baš, ali nastavno. Po današnjim standardima premlado. Dragi Šadi, ja sam ti ovdje stvarno 60 godina sam ovdje. Tam sam bila gdje sam rođena 14, tam sam 60. Ja opet, ja opet kad saberem te, meni opet 50 nešto, ma ja vam, mene matematika nikad nije bila jača strana. Ja imam dušu, da mi 40. Eto, pa to je to onda, to je to, nisam jer, pogriješio, znači. Jer sam na svog oca, naliki voli što sam na njega slično negišla. Eto, pa. Majka mi je bila neka žena mirna, a babo rahmetli vaki isti ja. To je uvijek šala, smije, za frkanci, ali kada god ideš to svi smiju. Eto, one i mene zovu uvijek ako je neki problem. Hajde, jesma dovolji da se malo razveselim, pa šta hoćete sa mene, imam pa posla. Ništa, hoće da im popraviš krvnu sliku? Ja, pritisak. Ja. Sad se sve popraviti, da. Tako je. A koje je prijezme iz kojih mjesta? Ja sam iz Dubravice, Krđalić. Krđalić. Nisam znači bio. Malo njiha ima. Ali nisam bio znači tamo. Nisi tam bio sigurno nikad. Nisam ja znam. Snimao, pratim ja koje emisije sve. A ja volim ovako da saznam pa da onda nekad sebi zapišem pa odem u to mjesto. Tako. I tako, tako mi je nekako ono, lakše. Probijem led. Jer ja sad kad spojam u to mjesto, kao, e pa ti izbio kod Esme, hajde ovamo i tako. I ja. Sasti kad moje kuće u to prošlo, doćeš ti nekad možda i kod me. Sigurno, jel da? Pa ja. Pa da. Onaj, ja sam ti, moj Šadi, živjela među osmero djece i majka i babo, znači to je deset. Jedanestro. Deset. Hvala Bogu, dvoje umrije začas. Čekaj sad. Slučaj. Jesu. Pusti kraj. Idem ja iz drva. Minuta, pa ne pa zna ona tu. Idem ja iz drva, viče i meni ona sestra jedna starija kaže. Oh, mene su zvali Đulka, kaže Đulka, reko šta je, kaže umrlo jedno, reko koji, kaže Zerub, fala, reko Alavu, pa što reče, kaže umrlo djeta, neće li još koji je budu? Puno vas je. Puno osmero, ba, pa ujutru kad dođeš, pola cipele ćeš zateš, pola nećeš. Cijeko si u redu. Če se zacehnut tamo. Pa ja. Ja to sad mogu ovako shvatiti, evo sad što si mi, što sam, za ovo malo, evo koliko sam, evo, ne im, 9 minuta sam ovdje. Ja. Znači, dala se ono shvatiti i kakva si osoba i da se voli šaliti sve. Kakva sam si, ne može to shvatiti, pa pozitivno, veselo, i evo dok se možeš našaliti s tim, to je onaj naš ovdje, ono mi, ja to volim reći, bosanski, onaj crni humor. Ja sve pričam istinu što sam ja imala doživljaje, to ti kazujem. Ja ne bi tebi a kad bi mi dao, ne znam šta, da mi nešto slaži, nemoj, molim te, ja to, odmah ću se svratat negdje. A da te pitam, nisam doktor i ovo me ne interesuje, kakvog si zdravlja? Dobrog. E, ali ima to sigurno poveznice ovdje s ovim tvojim raspoloženjem, s tvojim stavom, pogledom na život. Pa šta ću, sine, ja uvijek sam bila u životu za borbu i borila se. Vjeruj Bogu. Sad kad ti budem neki doživljaj pričala, ti ćeš možda i zaplakat. Pa. Ali nemoj, neke će ti kazat koji su ovako i neki ružni, ali ti to meni oprosti, šta ću ja, naravno, tako je bilo. Ništa, ništa, ja sam i došao radi vaših priča. Ja. Ja sam došao radi vaših priča, ja nisam došao sad da kuća ima priču. Ma kaki, kuća meni. Ne treba, Esma, Simka, Sanji, nekako.
Koliko hoćeš, šta će meni kuće, meni ljudi trebaju, a treba meni i kuća da imam gdje živit, no, nema no, to se podrazumijeva, krov na i hvala Bogu, koji sam ja imala život teški kao dijete. Evo da čekuš, izvini, Esma. Ja. Ništa. Evo da čekuše. Senka si izla potrugla. Zašto toliko? Da ti kažem, ovo se snaha moja potrugla. Ja bila u gostima 3 dana. I juče kad si me zvao, ja u Maglaju. Dobro. Ja došla kuće, ona nije znala da... Ali imam vrijednu snahu. Jedan dan još prije sam zvao, ne javi se, hajde pozvaću kad stignem opet. Eto, pa bila sam u gostima. Ništa. I znači tu je snahino djelo, imam vrijednu snahu. Odakle je snah? Iz grada. Iz grada, aj pozdrav za Zagrevčanku. Eto, vrijedna Senka, jedna jetrva prava, fina, a snaha joj, znaš što kažu zlato. A sin, još bolji. Ne znaš ko je bolji, ovo ti istinu kažeš. Pa dobro, Senki je dijete, dijete opet. Ne, pusti ti, sad ima djece, sve to ima razlike. Ja imam 2 djece, imam 4 unučadi, sve to, ovdje svako to zna. Normalno, da. Ali, da im Allah, samo dadi mi ovoj čerki što je sa mnom, ja samo joj vičem svaki dan, da Bog da ti sve bilo u životu zlatno. Ali kad se zbakrimo, kad to dojdu kijameti oni svađe, ma daj, leti mi iz kuće za minutu, ba, pa nemoj mi, nije mi ono nekadašnje, pusti me kraju. Otanja u živci, pa, jel? Pusti kraju, ženska glavo, nemoj me, idi bo ona u život, živi šta ho... Ma kak je, ali je to ne, ista moja mati rahmet. Da sam a, ti imao... si, a ti su šta suprotnost, jel? Ja sam suprot njiha, ja nemam pojma kako sam ja vaka ispala među njima. Kako je to? Kako su braće i sestre bile? Ili jesu, ne znam koliko vas je živi. Niko nije ko ja. Ja, nas je 6 ostalo. Svi su neki, nekako drugčiji. Svi su na mater, ti na oca. Ja sam na oca, mati, kad je svađa, kaže, pusti ona i ti svoj čača. To bi reci tako. A meni bude toliko krivo. Pa što mi bo ona čač, moj babo mene zurnu kad je tijel umrijet. Aj, kaže, čeri umrijet ću. Kaže, mati moja, gledaj kad je pujo, Tanji je duboki i ravi i kaže, gledaj kako me plaši. Kako, možda te mama ne plaši, Buna. Šta je meni bilo prije skoči sacijena, ja skoči sacijena i 2 dječice male uze i ja krenim. Za Dubravicu pješa. Života mi Boga dok sam do pol puta došla mu otacu. Ozbiljno. Tu ti je istina živa. Nisi stigla? Nisam stigla. A ona veli, kaže, plaši me. Da. Ona bila neka strašljiva, samo po svu noć viče kad mi spavamo, zaključaj čeri vrata, doće neko silovat. Ma ko će silovat? Ja sam prva na redu njegovog pica. Ko će te silovat, ženska glavu? Gde mu šut jednu? Ti si na redu, ako dojde... Ja sam na redu! Ako dojde, evo ja. Ne, hoćeš li do Esmejva? Izvim što te malo, evo ja ću te pomoći. Evo ja ću te pomoći. Ne. Evo ja ću napraviti taj mjesto. Da obrtim ovu. Dragi moj evo. Šadi, da ti znaš koji sam evo. Ja, sirup. Evo. Odlično. Ja sam domaći. Ne, samo ponašaj se. Kako si dijete fino, uredno. Naočitoma, nema šta ti na svijetu, Allah nije dao. Hvala. Boga mi, Allah. Pa zato sam rekla, samo hoćemo šadi. Lakše mi je da ste mi zajedno u kadru, nego kamera tamo lijevo pa desno. Zamanta će se gledalcima. Dobro. Ko na tenisu biće. Sve mi reći, kafa crna, bijela. Crna, dopo. Dobro. Mjera. Bez šećera, šta s šećerom? Ja ću ti kocku problem. Sebi odmjerim. Ajde. I moj sad i tako, znaš, mi majku kad je ona... Ostavi mikrofon. Već ona ostala bez oca. Ali ona je bila ona, znaš, ona žena, ona prava koja je čovjeka poštivala, moja majka. Po kakvi bi... Stara škola. Pa, aj, to je bilo, ali joj se to vratilo na kraju. Pa i ti si svog. Pa ja sam svog, svakako je bilo mene. Čekaj, što u prošlom vremenu, nisu živi, nije živi. Ko? Muž. Moj? Nije. Kaki 13 godina čovjek kako je umro. Sve bi ona reče i ti si svog, znači nije rekla i ti svog i sad. Tako ne, nešto, ne, ja. Nema. Mi smo bez muževa.
A što ostalo zajedno, znači jetra i muva. Muva je muva i umrlo i meni je znam. Da, i stariji je, jel? Jest. Muva je stariji, da, nije znam. Da, pretpostavljam, stariji bio, da. Jest. A i ja sam sine starija, u redu plodnji, jel? Bog, imate još dvije jetra. Ima. Četiri vas, jel tako? Pet, jedna je umrla. Jedna. Još su četiri. A jesu živa ostala braća, muževa? Samo jedan živo, ono sve otišlo. Samo još jedan. Žao. Jedna za ovo, ono je sve. Ja, ali mogu sad zamisliti ono, sliku sve pred očite? Sad ne znam prije koliko je koji preseli, ali kad ste bili, ono što kaže sinokup, ja mogu zamisliti kako je vaše druženje bilo. Jest. Jest. Oni su se toliko odružili, jedan što je bio profesor, on je bio glavni među njima, on ozdol, dolje, on u red kod čaršije, on ide ozdole, krene ujutro i sam ovako gleda gor moj, jel? I sam ovako u glava uradi, ove moj, ostavi mene, ma kaki mene, ne, oni su bili uvijek zajedno. Idu znači, mene. I vode nju. Čitav dan su ovdje, ja dođem, izvirim svoga, rekao da nije kuda otišao, majke ti mili, pa mene. Kako, ovdje je zborno. Ovdje je. Jednog djevera imamo, on je svirao harmoniku, svirač bio. I uvijek je ovdje bilo, veselo, pjesma, druženje, ali ostavio je on to sad bolestan, bolestan ne može, ali eto mi malo dopunjujemo. Naslijedili smo sad, mi svi od njoj dolazi. A zanimljivo mi je, obično se ono, na mom kraju više se ono praktikuje da se ide onoj starijoj ili najstarijoj. Jest. Znači poput sestara, baš je, kaže majka najstarija ideš njoj, pa kad ne više majke ideš najstariju sestru. E tako se onda i jetre kod nas praktiku idu, ide ono najstarijoj, idu njoj, ona je kao sabirni centar. Ovdje je sabirni centar bio uvijek i ostup. U Senke. A mlađa si ovak sam dobro razumio, jesmo znači jesam. 5 godina. Kaki, dva put pobogu. Dva put, no deset. Jesma se dobro došli. Ma kakva ja, braca. Stvarno. Aha, Boga mi mislim. Sutra, sad njoj sam rekla, doktoru idem sam molit da mi vrati ako mogne snagu. Čuj. A malo prije pitan kako zdravlje ti meni se... Dobro. Po... Šta, kakva sam sa snagu? Pa nije kao kad mi, je bila mlada. Šta je meni bilo balvan odignut, to je svejedno meni bilo. Tu ti je živa istina. Evo, znaju to oni sve. Sad je to meni došlo ko da ja to ne mogu. Pa vjeruj mi, nemojte me zamjeriti, ali puno mlađe je snimam, pa ne mogu. Ona može. Ja ne mogu, sad mi bez posla, vjeruj me. Aferim. Posao mi, daj mi da jedem i posla. Koji suk šaš? Ne, kaj kad popijem, sipaj to i sebi, ali kasnije. De Boga ti da, da ne zapravi, da to ne bude na stolu stoji, nećeš, ona nije. Šta ti je otvoreno, eto. Ni, otvorit ćemo šta god, znači. Može ovaj da nije, evo, eto, da nije gaziva. E, može. Eto. Ajde, da. To znači da nije za ukras. Pa ništa, evo kad se nije to, eto. Znači snaga. Snaga šadi meni, ako bude mogla, ja ću joj reći sutra. Sve uradi, upotrijebi, žao mi posla. Da. Još bi žela da radi, a drugo je sve lako. A kako su, to je, kako ti je, ja volim tako reći, japija. Kakav je tvoj otac bio? Koliko je živio? Kakva je snaga on, u njih bila? On nije dugo živio, 63 godine. Koga si tu snago? Tu? Na njeg sigurno. I nakasam ko on, kad kopam ja odim operim otku ribom o riba. Vjeruj ovu meni, evo zna ona. Ista sam otac u svačemu, iskrena, ne da lažem. Dobro, ja... najbolje ti ga poznaješ. Pa ja to znam, ovdje, ja. Prisutno, ja, to istina. Ja. To ti najbolje možeš dragi reći. Moj Šadi kaže on nama, hajde kaže, sine, kopajte tamo u jednoj jamači ovako, to je nešto ovako ko kad bi sad u sobu sašle mi. Ali nemoj zamjeriti Allaha, ti Boga to isključi ako je to bude plaho ružno. Ali šta ću ja? I sad kažem ja jednoj Ramizi, reku Ramiza, hajmo reku je otac da ćemo ići u Dolnu. To prije kad ti neko nešto rekne da ćeš ti ići na neku igranku. Ma ti sve pred sobom guraš da to do toga stigniš. A sad, ma ti radi njemu šta hoćeš onom i svijednom. Kak je ovo sad ova omladina? A sad ne pitaju.
Ti ide i... Jel, ne pitaj. Niko nikog ne pita, nema. Dragi moj. Ja saznao od nje za dijete, za snahu, ali kod tebe kakva je situacija? Ja imam sine, dvije čerke, to sama ova tako stvori. I četvero unučari, sve je to visoka škola, evo znaju. Koga su unučari? Unučarcu, sve cure imam, jedno je toliko ko ti, ovaj Adin, tako neka raz ko ti. Dvoje elektrotehniku. Nemaš pravo unučari. Imam dvoje. Viče meni Nana. Da to ti je živa. Znači, pranera. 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 Sve. Moja resna, ti da. Mene prevarila na putu. Pranena, pranena. Bez lične karte, znači definitivno. Pa, eto tako je. Aferin. Boga mi. Jedno je onaj... Alen, on ti je već čovjek. Dijete završilo i on fakultet saobraćajni, ima autoškolu. Žena mu, magistar, fina. Djeca da ne mogu bolja biti. Manja djeca se svaka znaš. Svaka čast. Amin. Eto, Amra, eto mi je tamo, pita ona mene malo prije, Nano, gdje ćeš ti to, rekao, ovdje dolaziš, Adine. Kaže, ne, do, ti Bog da nećeš govorit šta. Samo ću Amra govorit šta jest. Ti znaš mene, ona meni, koje je dijete, a ili evo zna Simka, nikad šadi ja nisam doživjela da je ona meni nešto slagala ili da je ona meni uzela fenik. Ja nju odvedem i kažem, Amra, haj sine, tako i tako, vidiš da je moje puna godine su prišle davni dana. Ako umrim, eto, nek znaš sve. Sve tako s njom, cura. Pravo, fina, dobra, elektrotehniku završila, sad trebamo dol da joj idemo, da joj tu diplomu preuzmemo, ali nešto, oni sve uzdol čekaju, pa ne znam koji ćemo dan otići. A sad, evo, ti si pokupila od oca, kažeš, ljutila se prije kad ti kažu, tako, a sad sama tvrdiš tako. Čeri, čuj mene, nema vezi, nema vezi, ja, slušaj, šadi, nema ti kažem, osmeru nas u oca. I eto ti njega nosi onu veliku lubičetinu ovako na leđima i mi smo sad, mati ne da da se sjedne dok i on ne dovede večera da bude. Da. I onda, to je tako, i mi znaš sjeli i ovako je to nas, on je krug, brojim ja, jesu svi došli. I svako svoj komad ovako ima. Lubenci. Ne, ne, tek lubenca stiže. Ne, on ljeba, nosi, još nije ljeba. Došao. I časa, časa. U pola, na, sunde. Pa to je tako prije bilo iz časa. Da. To je kolektivno, zapamtio sam to i ja, vjerujem. I ti? Pa ja šta sam? Pa eto. Dragi Šadi, sad će ti moj otac. A on je bio toliko iskren čovjek. I kažeš mu nešto, vjeruje, taki. A majka je bila neki ovako političar, ma ne pitaj. I ona njemu viče. A znači ona je bila tiha voda? Ona je bila, on je bio nagal čovjek, ali kad ti ispriča, to je tako. Kaže, uva, nešto sam riješio, šta li će sad, rekao, biti. Isto kad je jedan silovo jednom curcu pogađali, kaže, ovi je. A ona rekne, ne, nije ovo taj, nego drugi. Ja rekao, sad će i mene, sad švi, sad će mene potrefi da mene ne daju u školu. Majke ti, mili, kaže, moglo bi da ne ide jesma, jesam ti rekla. Nikako je li... Nikako! Ni u prvi, nikako. Ni u kakav. O Bože. Joj, poče ja, plačem ja sve tamo, ne smiješ plakat, ubućete. Ma, najdem ja od sestri, onu flašice bile tinta. Odem ja, stavim prste unu tinto i neko oni sad misle da ja idem. Boli mene briga, oni misle da ja, i odo i ja svima tamo. Umazala se većem... Utim, pišeš ja. U školi tako. Plačem ja, ne daju ić. Kaže, sutra ćemo mi nju dole do onome. Sejac se zvao, vidiš ti šta ja sve moj šadi pamtim. I njegova, o ta Hanuma Đurđica se zvala. Dobro. Dovedoše od mene, meni bil neki naboj na nozi, to je ne pita. Ne merem stato, niko nema obuće, bolam. Jedna besima, odo ja unić u školu tam sima. Ne, ja hoću ići gotovo, nema ti drugi. Kaže, snijeg je pao, nema ona sad obuće. Nemam ni ja.
Hajmo mi da si ima umotat krpama. Dolja neka učiteljica našla krpa i mi smo se sve krpama umotali. Ovo ti je živa istina. I on mene ne da ići jet, haj sada dolje u tom sejadu da vodi. Kaže, sejad na konja me stavili i dolje. Ja idem sve, bacam ja ju ne cipele, neke mi naravno cipele. To nije ni dokle na toj nozi bola. Jebije mi cipele i majku i sve, a sve, otac ide, kuda vodi konja i šuti. Kaže, on, onom sejadu, evo, kaže, doveo sam je, kaže, ona je gluva, ona nema veze ni o čem. Oj, majko moja, pa ja, đavo, nema veze. Što lažeš? Pa eto, da ne ide muško. A da ne bi on platio kazne, ono, prije. Kazne su bile dure. Ja. Kaže, on, Avdo, Avdo, moj baba, eto, kaže, hajde, razumim te, kaže, ova. Ali jazuk ti je ba da ne ide, kad vidi ti curca lijepa, kaže, puste kraj, ba nek ide. Ma ne čuje ništa, nek ide kući. Oj, i tu ja izgubim. Ozbiljno. Pa ja ne da ići. I bi to i ne ide. Ne da, isti da si kruh, dragi. I ostalo tako? Ostalo tako, ali ću ja ići u školu kad se zaposlim. Ali ja sam sve, jedan ramis, Bog mu dao sve dženete. Kaže, nemoj se ti čeri sekirat, otivam, ja ću tebe ušte. On meni sve to uzursa i onaj bukvar i ono sve o te što treba i on bila ona ovako ono, brojiš. Yeah. Računanje ono. Kako oni zadaće pišu, tako i ja. Kako on oni tako? Prenese. Ma daj, bolan šar, ja bi plakala, pa što mene, bolan babo, to radiš, meni. Ne merete svić, kaže. Ujutro kad ta djeca navale ku jagmi opanke, to je ujagnilo ko nema ni. A sad, hajde. Izobilje. I opet niču ne valja. Ja. Opet nezadovoljno. Pa šta bi ti tu? Eto. Ovo će nas, sine, koštati, ima vremena. A evo, to je period, sad ti kad to pričaš, to je ovdje period od 60 godina. Od prilike. Jeste. Pričaš o periodu kad si imala 7. Jeste. Ja. Šta misliš, jelde, šta će biti za 60? Ne znam. Hoće li ovo ičak i biti? Da bude, hajde, da bude, ovo sad bude da, sve. Da, ja, bilo. Ja, da Bog da bilo. Da ali, Bog da bilo. Ovaj, stvarno se čovjek zapita, ja lično, ovaj, kako se to život toliko ovdje izmijeni. Kad si šiške osjekla. Ima, čekaj, čekaj. Čekaj. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.